Dobro veče. Evo, bez nekih većih uvoda, večeras u stanju stvari gost gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović odgovaraće na moja i vaša pitanja. Otvoren je naš telefon 335-579, pa požurite koliko stignemo, odgovorit ćemo. Dobro veče, gradonačelniče, dobrodošli u naš studio. Dobro veče, bolje vas našao. Evo, na početku da vas pitam ono što je bilo aktualno posljednjih dana. Dakle, najava o adaptaciji nekadašnjeg bioskopa Pionir u koncertnu dvoranu. To je onako izazvalo prilično komentara, mnogi su to pozdravili, međutim, nameće se i jedno pitanje zbog čega je sada najavljen ovaj, reklo bi se, vrlo zahtevan projekat kada u Kragujevcu nisu završeni neki projekti koji su već započeti. Kao recimo ulica Dušana Đorđevića o kojoj smo dosta izveštavali. Ajde, o tome ćemo vratno pričamo. Pa pazite, mislim da Kragujevac zaslužuje jednu takvu dvoranu. To je prostor koji je gotovo propao, da tako kažem, u centru grada. Kragujevac nema koncertnu dvoranu. Sve to o čemu me vi pitate je planirano još prošle godine. Uspeli smo da rešimo imovinske odnose. Ima tu još nekih problema te vrste. Priprema se projektna dokumentacija za adaptaciju najakustičnije sale koju imamo. I tu ćemo salu srediti u toku ove godine, tako smo rekli, tako će biti negde do sredine novembra najdalje. Koliko će to koštati, vidjet ćemo, planira se nekih 50-ak miliona za to. Mislimo da je to izuzetno značajna stvar. Kada pitate one koji razumeju to, oni se svi slažu. Naravno, i jedva čekaju da se to desi. A uvek imate one koji su protiv. Mnogi su bili protiv sajma, pa su bili protiv Fijata, pa su bili, ne znam, protiv svega. Protiv krsta, sve živo što se radi, protiv su, ležu pod bagere, prave probleme i kad se to izgradi, onda Boga mu svima se to sviđa. Ovaj grad koji se najbolje, najbrže razvija, koliko god to nekome da smeta, što ja kažem, u ovoj zemlji, bez konkurencije tako, zaslužuje na tako dvoranu. Ja sam imao prilike, recimo, da ovih dana, pretprošla nedelja, čini mi se, budem u Beogradu i da razgovaram sa Kragujevčanima koji žive u Beogradu. To su zaista bili ljudi ovako od ugleda, što bi rekli. Pa i glumci, pa i nekada, recimo, Gorica Popović. Svi su oni čuli i za ovaj projekat i u punoj sali su svi bili, recimo, oduševljeni time što ćemo mi adaptirati i srediti zgradu Pionir. Da li je trebalo da ostavimo? Kada ste to doneli? Mnogi su bili iznenađeni. A ne, i u budžetu. Vi ne možete da napišete, recimo, kad je u pitanju neka investicija vezana za infrastrukturu, da nabrojite sve detalje ili za kulturu, da nabrojite svaki detalj. Vi kažete uopšteno, radit će to i to, mi se pripremamo za ovo od prošle godine. I u budžetu imamo tu stavku koja se vidi ako neko pažljivo gleda šta je u budžetu. I znalo se za to i pre nego što smo to objavili. Dakle, znali su odbornici, znali su ljudi iz drugih stranaka, o tome se pričalo. Dakle, mi smo se za to pripremali, ne može to odjednom. Dakle, prvo je bila u pitanju imovina, pa je to sve razrešeno. Sad smo to razrešili na pravi način. Projekat se priprema, kada on bude gotov, ulazi se u proceduru, u javnu nabavku, bira se izvođač i mi ćemo to završiti u toku ove godine. Dobro, a šta će biti sa ovim što smo pomenuli? Sa pomenutim ulicama. Pazite, tu su dva problema koje imamo ovako akutna. U stvari, prvo da raščistimo, da li ovaj projekat najavljeni Pionira ugrožava na bilo koji način? Nikoga ne ugrožava. Vi imate posebne stavke. To je potpuno nezavisno jedno od drugoga. Ulica Dušana Đorđevića se radi u sklopu ulice Internacionalnih brigada. To je ulaz iz Topole. To je zajednički projekat naš i vladin. Preko 2 km te ulice je urađeno, skoro 2 km. Ostalo je neki 600 metara i to radimo sada, potpuno izgradnja groblja i sve ono ostalo. To mora da finansira grad. Nažalost, nemamo to takvo praćenje od Republike, ali mi ćemo to završiti. Ja evo sad kažem, završit ćemo ulicu Dušana Đorđevića. Mogli smo da završimo u stanju u kome je ona? Ona je sada avenija. Završit ćemo po projektu do kraja maja. Jedan deo, idemo deo po deo sada, našim sredstvima. Dakle. I ostala je problematična ulica Save Kovačića, produžetak, u stvari to će biti Šumadijski bulevar. Opet u prvoj fazi, jer je završetak ulice do skretanja za Bozman. Ka Jovanovcu podrazumeva izgradnju još jednog mosta, dodatak i imat ćete praktičnu aveniju, kako imate pored sajma i pored Rode, do skretanja za Bozman. Sad radimo samo prvu fazu, ali smo bili u problemu zbog imovina, opet imovina. Prostor koji je u vlasništvu otpada, firme koja ima otpad i
jedne porodice je bio problematičan. Razrešilo se pitanje sa otpadom, tim delom ostala je ova druga. Kako god da bude, imali smo tu i dosta vode, pa smo kopali kanalovi dana i tako dalje, taj će se problem razrešiti najdalje do dana grada. Dakle, ne u onom obimu, ako se ne dogovorimo s tom porodicom kako smo planirali, dakle, prvu fazu, polovinu, onako po projektu, nego ćemo raditi kako možemo ili možemo u tom delu da moramo da preskočimo tu širinu, nećemo imati kako bi imali da smo razrešili, dakle, taj slučaj. Dakle, i to ćemo završiti i to nikakve veze nema sa bioskopom Pionir ili sa nekim investicijama poput, recimo, hitne pomoći ili neke druge. Hoću da vas pitam za te ulice koje se grade, a u kojima nisu rešeni imovinsko-pravni odnosi, zbog čega se uopšte ulazi, počinje sa radovima, ako nije? Vi planirate, pa problem je, mi smo recimo ulicu Višku, koja je ulica u koje je obećana, ja recimo nešto što mi stoji stalno glavom, moram da razrešim kako znam. I mi sad recimo s ljudima iz mesne zajednice razgovaramo kako ćemo da odradimo taj projekat. Ili ćemo raditi po projektu, ili ćemo ga menjati. Specifična je, radite u onoj širini kako daje projekat, ali imat ćemo problem sa imovinom. Projekat koji imamo recimo za tu ulicu podrazumeva dosta izuzimanja, ne samo zemlje, nego čak i možda proširenje tako da uražavate neke objekte. I onda na tome radimo. U dogovorima sada kako radimo sa mesnim zajednicama, oni se sada obavezuju da razreše imovinu u smislu da ti ljudi prihvate da po cenama koje daje komisija, koje ima na Skupština grada, prihvate da im se to plati, da se proširi, da se ograda skloni, da se nova napravi. Dakle, to je naše. I to je uvek problem. Imali smo u svakoj ulici taj problem. Znači, uvek je ista ta stvar. Uvek je, ali negde manje, negde više. Ljudi se žale na naknadu ili šta? Ne. Ili ne dozvoljavaju da im se izuzme. Mnogo više. Mnogi ne dozvoljavaju. Evo, recimo, slučaj Avalske. Ja danas gledam i ne mogu da verujem u dnevniku. Idu neki broje rupe. Po celoj Srbiji samo neke rupe broje, neku rade nešto da nešto liči. Avalska ulica je sužena na početku, kako idete odavde ka aerodromu, zbog jedne kuće koja je na ćošku i zbog imovine koju ne možemo da razrešimo. Ne možemo da je srušimo. To je privatna svojina. Nismo postigli dogovor sa tom porodicom, i dalje se na tome radi. Pokušavamo da uradimo kompletno, je ona završena, sem u tom delu, tu je trotoar, tu je sužena. I to nama stvara problem. Takođe, Avalska je na donjem delu problematična zbog toga što mora da završi ulicu Vladike Valerijana koja treba se raditi ove godine. Dakle, to su problemi koje morate razrešiti. Razrešavate ih ovako ili onako, možete ili ne možete nešto, ne možete da rešite. Recimo, tri kružna toka u Korećinima. Ugovoren posao. Ne možemo da razrešimo zbog imovine, kod pumpe, recimo, tačno, ili kod Malog Miloša, jer je porodica koja je tamo tražila neverovatnu cenu za to. I vi ne možete. Ulice prvoga reda mogu da se proglase javnim dobrim interesom ili javnim problemom i da se taj problem razreši. Neke ne mogu. I tu onda nastaje problem koji imamo i zbog toga neke stvari ne završavamo. Kad smo već otvorili sada temu ulica po Kragujevcu, dakle, još jedna aktualna tema, da li severna, da li južna obilaznica oko Kragujevca, govorili ste već na tu temu, da li je doneta konačna odluka i da li se zna u ovom trenutku da li se gradi severna obilaznica, je li to finansira Republika Srbija i kada bi ti radovi mogli da počnu? Pa za ove iz opozicije koje bi trebalo da se razumeju te osnovne stvari, ja sam im to rekao i na sednici Skupštine grada. Morali bi da znaju da su to projekti od nacionalnog interesa i da te projekte finansira država i da je te projekte država ugovorila sa Fiatom ili ih treba da uradi zbog Fiata. Južna obilaznica je daleko ranije isprojektovana i ona je trebala da bude obilaznica. Ona nije više obilaznica, ona je sad samo gradska saobraćajnica. Svako to vidi, dakle, ona je u gradu, ranije je projektovana i ona podrazumeva izgradnju tunela dugačak preko 1000 metara i jedno 30 do 40 miliona evra za taj tunel. To su ogromne pare. I dolaskom Fijata onemogućeno je da ta ulica, da je tako zovem, ili obilaznica, prođe preko bivše zastave sad Fijata, preko prostora Grošničke, nekad kasarne sad prostora gde su Fijatovi kooperanti, da izađe negde gore u Korićene. Dakle, Fijat to ne dozvoljava i ta bi ulica da je radimo sada bila sa tunelom koji jako mnogo košta, praktično prolaz za Beloševac i ulazak u Fijat, što Fijatu naravno odgovara. Pošto je to ogromna cena zaista, jer cela severa neće da košta toliko kao taj tunel, dogovorili smo se da se isprojektuje Tankosićeva nova ulica ispod silosa, dakle između silosa i pruge, da tako bude jasnije, da rastereti saobraćaj ka Beloševcu, što je jako bitno, da u ovom trenutku se odustane od tunela, da vlada isprojektuje, znači
ne vlada, nego da, da nalog da se ulazi, uđe u projektovanje severne obilaznice, koja je skoro 20 km duga, tačnije oko 17-18, da se ove godine to završi, da se do godine krene u izgradnju severne obilaznice, koja će biti prava obilaznica. Dakle, bit će put ili avenija jedna ili, kako da nazovem, obilaznica koja će ići do Divoljskinske kasarne. Postoje dve neke varijante, jedna ili druga, zašto će se odlučiti, da li s jedne strane ili s druge strane. Kasarne da nekoliko krakova ulazi u grad sa te strane, da izađe i u Koričene i u Dragobrađu. I to će biti prava obilaznica. Postoji dogovor sa Fijatom oko toga i saglasnost Fijata. I ponavljam, to je stvar sa kojom se mi i slažemo, i sem toga što se slažemo ne možemo ništa, jer to finansira vlada Republike Srbije. I mislimo da to Kragujevcu odgovara, da je racionalnije i mnogo bolje i da je to prava obilaznica uraditi tu nego ući u izgradnju tunela koji bi, evo da kažem, rešio problem ulaska u Beloševac i u Fijat sa te strane, ali nikako i onaj veliki problem saobraćaja u gradu. Da bismo potpuno razrešili saobraćaj u gradu, ali to moram da kažem, mi smo planirali u naredne 3 godine da uradimo, ajte da kažem, zvaćemo je verovatno novom ulicom Kneza Miloša. Ona će se raditi od Petrovačke magistrale, dakle ispod Elektrošumadije, kroz Gušićevu ulicu do Male Vage, pored pozorišta, sa velikim kružnim tokom kod Male Vage. Mi ćemo ući, pošto imamo projekat trase od Male Vage do Gušićeve, to ćemo ući verovatno tok ove godine i sledeće. Sledeće godine ulazimo ili projektom i završavamo potez od Petrovačke magistrale do Gušićeve i ostaće Gušićeva kao ajde kažem, usko grlo. Ne u ovom trenutku tu su jednosmjerno, tu bi morala velika eksproprijacija da bude. Velika, ali sa dosta pogodnim stvarima za one koji imaju tu objekte. To se sad planira. Dakle, kad dođemo s obe strane, vidjet će se. Dakle, sa tom obilaznicom i sa tom, a da kažem, arterijom grada, mi bismo, i Tankosićevom o kojem sam pričao, mi smo uglavnom razrešili problem saobraćaja u gradu. Stacionarni se razrešava tako što se radi garaža u centru i što će verovatno ako kasarna pređe u vlasništvo grada i to da bude još jedna garaža. Time bi praktično razrešili i stacionarni i ovaj drugi saobraćaj. Zamjerke su bile vezane za južnu obilaznicu ne samo zbog saobraćaja, već i zbog činjenice da je to trebalo na neki način da otvori onaj deo grada preko Lepenice. Mi smo pričali dosta o Metinom brdu, o nekim projektima koji su tamo bili planirani. Jel se sada od toga odustaje, jer se odustaje od južne obilaznice? U ovom trenutku se smatra, opet kažem sa nivo države, a i mi se s time slažemo, da je pametnije, racionalnije raditi severnu obilaznicu. Jer sam tunel više košta nego ta severna obilaznica. Ali da se radi Tankosićeva, koju će također finansirati vlada, ne mi. Dakle, to je isto gradska ulica. Ali će ona da rastreti taj saobraćaj o kome vi pričate. Tačno je da malo investitora hoće ili gotovo niko neće da ide sa druge strane. Upravo zbog pruge, ne zbog reke. Reka je nešto što je fantastično, ali pruga. Mi smo to htjeli da razrešimo tako što smo planirali da tamo izgradimo sportsku dvoranu. Međutim, ispitivanja tla su takva da to više nije moguće, jer je to uglavnom prostor gdje ima mnogo klizišta. Uglavnom, tako kažem. I ovog trenutka se od toga odustaje. Ali ćemo zato na tom prostoru raditi jedno veliko obdanište i tako dalje. Vidjet ćemo ko će od investitora doći po najpovoljnijim cenama da ga probamo da učimo sa te strane. I Fijat će da otvori taj prostor. Dvoranu ćemo raditi, ajde da kažem, na potezu kod sajma ili kod krsta. To je prostor gdje je planirana, sad se razmatra ta ideja, izgradnja dvorana. I dakle, ovim razrešavamo neka pitanja Tankosićevom, taj problem koji imamo sa tom stranom preko pruge, a severnom obilaznicom razrešavamo i ulicom Kneza Miloša Novom, razrešavamo potpuno pitanje saobraćaja u gradu. Fijat smo pomenuli više puta, pa moram da vas pitam, jel vozite novi Fijat 500L koji ste dobili? Dobio sam, pa da se razreši pitanje, znači dobio sam da ga vozim. Na korišćenje, da, jasno. U vlasništvu Fijata, ja ga vozim promotivno i vozi ga ministar Dinkić vozi promotivno također. Je li on kupio na kredit? Ne, isto kao ja je dobio. Da. On je kupio jedan privatno, isti takav, ali ovo vozi čisto promotivno. Voze ga u tom automobilu, ajte tako da kažem. Ja sam znao kako taj automobil izgleda, to je malo moja struka, pa to mogu i da komentarišem. Videće sugrađani kakav smo auto dobili.
fantastičan je auto, verujte. Mislim, i nije čudo što Fiat proizvodi sve više, što je tražnja sve veća, što dobija takve kritike, što je i na sajmu Ženevi prošle godine dobio najvišu moguću ocenu i što će polako krenuti izvoz za Ameriku i što će raditi ovaj novi model produženi. Fantastičan je model, evo to da vam kažem. Vidjet ćete, kako god došlite, prvo kada ga vidite, malo vam tu deluje kao, to je polu džip u stvari, ali je rešen, fenomenalno, vidjet ćete kakav je, bit će ga sve više. Sutra sam ja na sajmu, tamo će se desiti jedna lepa stvar, vidjet će. Da, to je već najavljeno. Ja ne bih da ja to sad promovišem. Pa evo mi, ono što smo mi kao mediji čuli, dakle, ministar financije i privrede Mlađan Dinkić i direktor fabrike, gospodin Ferrara, sutra će potpisati jedan ugovor koji trebalo bi da omogući neke subvencije građanima Srbije pri kupovini tog automobila. Dve stvari su tu jako bitne. To je dogovor o zapošljavanju i u ovoj godini, najbitnije, u ovoj godini i u sljedećoj. Popriličan broj ljudi će dobiti posao, vidjet ćete, to će sutra da se kaže, i dobit će se subvencija za automobil, tako da će nekoliko hiljada automobila naši građani moći da kupe po znatno nižoj ceni. Ali to neka bude ekskluzivno i rečeno sutra od onih ljudi koji to potpisuju. Biću ja tamo, naravno. Dobro, ali ćete ići tim Fiatom 500L? Ne, ne, neću Fiatom 500L, ja ga čuvam. A, čuvate ga, dobro. Ove godine je završena ambulanta broj 4. Da li tada je najavljeno da bi sljedeći projekat iz oblasti zdravstva mogla da bude izgradnja zgrade hitne pomoći? Koliko je realno da se to dogodi u ovoj godini, s obzirom da je najavljivano to već? Malo ovima koji broja rupe. Da im kažem, sad malo slušaju kako se stvari rade. Vidite, mi smo uradili ambulantu broje 4 sredstvima grada, to nije stvar bila grada. To je trebalo da uradi ministarstvo. Vi se sećate da smo mi morali da se iselimo mi, ambulanta 4, da mi plaćamo veliki zakup, da ona bude na mestu koje nije adekvatno za građane, da trpimo kritike zbog toga i da imamo probleme. Tamo u zgradi ureda ništa nije urađeno, tu je trebalo da bude apelacijalno tužilaštvo, i sve neke druge institucije iz tog dela i ništa nije urađeno, ali mi smo dovedeni u poziciju da moramo to da uradimo. Ali smo, dakle, odlučili, bili i to i uradili, završili ambulantu broj 4. To je najsavremenija ambulanta, ne u Srbiji, nego po projektima koji su najsavremenije rađena u ovom delu Evrope. Kako imate u centralnoj Evropi, tako imate ambulantu sad, ambulantu 4. I rekli smo tada na otvaranju, da podsjetim, da ćemo u ovoj godini raditi hitnu pomoć. I radit ćemo hitnu pomoć. I u budžetu, to možete da vidite, 170 miliona dinara je odvojeno u budžetu za hitnu pomoć. Ali postoje još jedna stvar i zato ja kažem, postoje vezane stvari i nije stvar samo brojati rupe i kritikovati, nego malo razmišljati i raditi nešto, bar u ovoj Srbiji, uraditi negde, pa reći to sam uradio. Pošto su to velika sredstva i zaista su planirali, mi ulazimo u to, to je definitivno gotovo. Mi imamo jedan problem koji zajedno s univerzitetom pokušavamo da uradimo, što će Kragovac dići na mnogo, mnogo viši nivo, u kom hoćete smislu. Ovdje želimo da napravimo, to možete nazvati muzejem, možete legatom, kako god hoćete, Koke Jankovića, gdje će biti izloženi ne samo njegove eksponate, one koje on radio, nego će biti prostor kod univerziteta na lokaciji koja je određena, gdje je stavljen kamen temeljac, da će imati prostor Akademije, Srpske akademije nauka i umetnosti, što je fantastično, što je najvažnija stvar. Dakle, deo Akademije, Srpske akademije nauka će biti ovdje. Šta smo smislili, pošto nemamo para u budžetu, da i dogovorili se sa Ministarstvom zdravlja da trećinu sredstava, a to je stvar koju ne treba raditi kompletno, ali nemate sredstava na tom nivou, trećinu novca izdvoji, novca koji je potreban za hitnu pomoć, dakle nekih 60 miliona, da radimo partnerski hitnu pomoć, trećinu oni, dve trećine mi, a da mi tim sredstvima koje nam ostaje od hitne pomoći praktično uradimo prostor za akademiju ili za legat Koke Jankovića. I evo, dakle, imat ćemo i legat, imat ćemo i hitnu pomoć. Gde će biti hitna pomoć? Hitna pomoć će biti, ajde, na prostoru grudnog odeljenja, dole ispod Ženeve, ako da, preko puta univerziteta. To će biti i fakultet i matične ćelije.
i Centar za matične ćelije, evo pomenuli ste ga sami, bilo je neke priče o tome da bi neki da ovaj projekat ipak bude realizovan u Beogradu, u glavnom gradu. Međutim, ministarka zdravlja tu sedela na tom mestu gde vi sada i rekla da to definitivno će biti u Kragujevcu, da ugovor koji je potpisan malte ne ima snagu zakona i da to neće moći da se promeni. Ne, neki, mnogi su bili za to da to bude u Beogradu, kao što sad su mnogi sad razmišljali o tome što nije Fiat u Beogradu ili neko drugi. Zahvaljujući određenim ljudima nije se to desilo. Između ostalog i zahvaljujući ministarki Bodi Arsenijeviću, dakle našem rektoru i nedvosmislenom stavu da se poštuju određene stvari koje su dogovorene i potpisane. I bilo je napora sa njihove strane, zaista. Ja sam se tu malo pridruživao, ali oni su to izneli na svojim leđima i imat ćemo matične ćelije u Kragujevcu. To vam je, ajde da kažem, uslovno novi Fiat u Kragujevcu. Znači, to država da finansira? To finansira država i to ćemo vidjeti kako i grad, naravno grad daje zemljište i mnoge druge stvari, infrastrukturu i priključke i sve ostalo, ali ćemo imati dakle nešto što nemate na Balkanu. Matične ćelije i banku matične ćelije, što je jako, jako bitno, izuzetno važno i profitabilno, veoma. I zapošljava određene ljude, što je najvažnije. I dovodim vam ovde elitu, srpsku i ne samo srpsku iz te oblasti. I sad moram da vas pitam, s obzirom da ste i večeras ovde saopštili mnoge ambiciozne planove koji se tiču, da, kakva je situacija u gradskoj kasi, jer to je ono što je rekla bih najbitnije da bi se ostvarilo ovo o čemu govorite. Ako kažem na mišiće, možda ću biti najprecizniji. Pa nije sjajno. Vi nikad nemate to sjajno stanje u budžetu, ni u republičkom. Vi se sećate da je prošle godine ova vlada nasledila budžet i stanje u budžetu katastrofalno, da smo bili pred bankrotom kao država, da su određenim potezima vlade stvari promenjene, pa to radimo i ovde. Ono što je nama bitno, dakle, da ne odustajemo od projekata, realizacije projekata, da imamo zaista izuzetnu podršku vlade Republike Srbije u svim segmentima, ja moram tako da kažem, i zaista nikakav problem nemamo kad nešto želimo i kad evo dogovaramo. Ja sam danas imao evo tu priliku da razgovaram sa državnim sekretarom iz Ministarstva za urbanizam, koji je bio evo kod mene sa određenom grupom ljudi iz ministarstva, gde su bili ljudi iz Italije, iz Verone. Sajam kamena je u toku. Mi imamo, hajde da kažem, neki početni dogovor od pre godinu dana sa regijom Verone i tim koncernom tih firmi, to je jako, jako snažna firma ili firme, sa željom da sajam i proširimo, da ga unapredimo i da dobijemo nešto od prostora što nismo ni sanjili, čak ni onim projektima iz tri faze, bila prva, pa druga, pa treća. Ovo će biti mnogo, mnogo, mnogo veće i mnogo sadržajnije. I imali smo prilike da tu, recimo, imamo državnog sekretara, prvog državnog sekretara iz ministarstva i da imamo apsolutnu podršku u toj oblasti. Znači, tu i ministarstvo, naravno, za životnu sredinu, planiranje i urbanizam treba da da svoje mišljenje. Imaćemo, dakle, to. To je ono što je bitno. Budžet je toliki koliki jeste. I sad, vi morate određene stvari da planirate nekad i svesni da će biti jako teško da dođete do toga, ali morate imati cilj. I mislim da smo ga realno, jako realno postavili. Ove stvari ne dolaze u pitanja o kojima smo pričali. Ali smo te ciljeve postavili tako da možemo da ih dostignemo, naravno uz neke napore koje uvek morate da imate i podršku koju smo uvek imali, zašto ne bismo imali sad. Ali prezaduženost gradskog budžeta ostaje i dalje jedna tema. Pa to kažu ovi što broje rupe. Pa neka mi objasni kako smo mi prezaduženi. I onda pominju neke cifre da se zavrti u glavi. Pazite, kako smo mi? Nije lako platiti sve ono što radite. Ali niko ne može da odnese autoput, recimo. Neka objasne kako je grad prezadužen, koji je u kreditima 17 miliona evra, što treba da vrati do neke 2012. godine, a što možemo da produžimo nekim novim postupcima, i što, recimo, treba da plati nekde, ajde, milijardu i možda i dve, nekih sredstava u nekom roku. Izvođačima. Ne samo izvođačima, nego svojim firmama i tako dalje. E sad. A u isto vreme vi imate cenu nekretnina koja jako skače i određene probleme kroz koje smo prošli sada, da ih uopšte više ne načinjamo, i napade, i podmetanja, i procese koji su se vodili. Malo smo investitore gurnuli sa strane da posmatruju, međutim, sad je sve to ponovo vraćeno na svoje i vi ćete iz dve, tri lokacije sve to da namirite. Dakle, mi 17 miliona evra, Beograd 700 miliona evra. 10 puta veće. Ko će sad to prezadužiti?
Ajmo druge gradove da gledamo. Ajmo kako to mi sad radimo, recimo, šta znam. Pokrećemo i ovaj otvoreni bazen, pa ćemo raditi plažu, pa ćemo raditi hitnu pomoć, pa ćemo, radimo svlačionice, vidjet ćete sljedeće nedelje. Radnički, koji će valjda da napravi bolje rezultate, fudbalski klub, će imati najbolje svlačionice ne na Balkanu, nego ništa manje dobro nego što ima Manchester. A kad će budu gotove? Biće gotove u narednih 10-15 dana. Mm-hmm. I to kad budete vidjeli, i kad svi budu vidjeli kao dakle, pa evo, to su uradili ljudi iz gradske vlasti i određeni dobronamerni ljudi u Kragujevcu koji žele da pomognu, znači, udruženim sredstvima. A sve će to biti sada. I kad to budete vidjeli sada, kako je moguće? Pa moguće je. Kako ćemo raditi dvoranu? Tako što ćemo mi, vlada, raditi po pola. Tako što ćemo zajednički projektovati. Kakav bazen imamo? Kakve rezultate na bazenu imamo? To će bazen da se radi sad u Jagodini. Kako će se raditi u Jagodini? Pa mi ćemo dati projekat, Palma će da se snađe da napravi bazen. Pa ne ozbiljno, ali nešto mora se raditi. Ja jednom brojem rupe. Pa brojite rupe, nema problema. Dobro, imat ćete prilike da govorite, pitaćemo i nešto, politička neka pitanja, ali ajmo kratko na reklame. Mnogo je pitanja naših gledalaca stiglo, da njima damo prednost, okay. Pa nastavljam. Pažnja, pažnja! Daje se na znanje! Ovako ćete se informisati ukoliko Šumadija ostane bez regionalnog javnog servisa. Prodajni sajam nameštaja na Šumadija sajmu od 30. marta do 7. aprila. Uz besplatan ulaz i besplatan parking iskoristite i sajamske popuste. Najveći salon nameštaja u Šumadiji. Prodajni sajam nameštaja na Šumadija sajmu. Kragujevac. Konkurs za prijem đaka u Vojnu gimnaziju i kadeta na Medicinski fakultet VMA i Vojnu akademiju. Otvoren je do 31. marta. Prijavi se! Dobro! Služimo Srbiji! Laku noć. Laku noć, tata! Sine, jeste naši piture? Jesmo, mama. Jesmo, mama. A palačinke? Jesmo, tetka. Budite me u sedam. Važi! Hvala. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Branko, gdje su mi lekovi? Na stočiću. A voda? Krediti Komercijalne banke za kupovinu i opremanje stana uz grejs period do godinu dana. Komercijalna banka. Meni najbliža. Evo, dakle, tu smo. Prije nego što pređemo na ova pitanja koja su mahom tiču infrastrukture, moram da vas pitam o aktualnoj političkoj situaciji. Znači, mi imamo trenutno sličnu situaciju kakvu smo imali u prošlom mandatu gradske vlasti, u smislu da je stranka sa kojom ste na republičkom nivou u vladi, u koaliciji, na lokalnom nivou opozicija. Kako, znamo da to nije bilo dobro u prošlom mandatu, kako to sada funkcioniše? Pa to nije nikad dobro. A ne možemo mi nekoga da natjeramo da uđe u vlast ako nema želju. Ako ima želju da nekim potezima svojim, ja bih rekao, usmeri pažnju građana na nešto što je manje bitno i želi da se predstavi kao principom populizma neko ko nešto može da uradi. Ja im samo kažem, ajde negde nešto mi kažete gde ste radili lokalnoj vlasti. Bilo gde u Srbiji. Ali nema veze, neću njima da pričam. Imali su ponudu da uđu u vlast? To znam, i snimala problem sam vas nije ja bio kad ste to govorili. Ne samo to, nego moj princip ovaj bio jeste sada, sve što, bolje je, pa bliže ste vi nekom ministru koji je vaš nego ja. I to je nesporno. Ali, šta sad? Ja ne mogu na silu nikoga, odnosno, ako je dobra želja, volja i namera, onda možete doći. I drugo, kad niste bili u vlasti i mislite da nešto možete uraditi, dođite, pokažite to. I drugo, možete naučiti dosta. Ali nije isto, ali teško da se uči iz grbojeće rupe, teško. Ali nije isto priznaćete da li ste partner, jedan od partnera u vlasti i da li ste u toj vlasti glavni. A pa čekajte, pa izborite se da budete glavni.
Pa kako mislite da vi možda budete glavni odjednom? Ja ću sada vozim avion, najbolje ja vozim avion, nisam, samo što sam ušao i sreo, ne znam ništa. Pa ne možete tako, znači, da biste bili u vlasti, mora pobediti. Pa kad niste pobedili, nemojte da podmećete, nego pomozite. Ovaj grad ne treba da volim ja više nego neko drugi. Nego dajte da, jer zar nije bolje da se kroz to pokažete? Svaki projekat koji bi neko od njih donao, evo i sad kažem, i to znaju moji koalicioni partneri, je projekat njihov, ja ga samo podržam, samo hoću da znam o njemu šta je i da se dogovorimo oko toga. Sve ostalo, promocija je njihovo, ali to nekome ne odgovara. Nekome odgovara, gleda sa strane i kaže, vidi ova rupa ovde, vidi ovo na Valjevskoj ulici ovde, vidi ovo onde, vidi ovo kad daju pare za sport, što ne daju ovamo, pa gluposti, nemoj da parkirate nigde, da plaćate ništa od parkinga, to nemate nigde na svetu, možda ima na Marsu. Mislim, takve gluposti. Ajte malo pokažite se u vlasti. A da budete prvi, pobedite, brate. Ali ne možete da pobedite na taj način. Prvo morate imate kadar za to. Pa vidite kako kadrujete. Ja neću da pominjem neke stvari. Tek ćete da vidite kako se kadruje. To je da vas zaboli glava od muke, da li je moguće. Dokle ćemo stranački da kadrujemo. Jeste promenili tako malo mišljenje u odnosu na trenutak kad je formirana vlada? Ne, nisam oko vlade. Nisam, jer ja stvarno, ja to gledam s onog ličnog aspekta, moj odnos, njihov sa te strane, nikad nije bilo nikakvih problema, stvarno. I mislim da je u mnogo velikim mukama došla na scenu i da je se snašla jako dobro i da je jako teško izvući se iz te vrlo, vrlo neugodne situacije u svakom smislu, političkom, ekonomskom, kogod hoćete. Neuporedivo je odnosno prethodnu vladu. U sve zamjerke koje možemo sada da imamo i da pričamo po istom sistemu. Ja ne bih to... Treba doći do nekog nivoa, ali nije jednostavno. U odnosima... Ono što je najvažnije... Da li imate poverenja da će ova vlada nešto da uradi? Ono što je meni najvažnije, da. Evo kako. I zašto? Ja znam da sam prošli put, za prošlu vladu, morao da uvek razmislim kako ću da završim određenu stvar. Ako ja dođem kod jednog ministra i pitam ga i radim nešto i sad se nešto samo tiče nekog drugog ministra, on ne kaže meni, ja ću to da uradim sa kolegom i kaže meni, idi kod njega. Pa što idem ja, ti sediš s njim. Ovde taj slučaj nije, taj problem nemam. Ja ne pamtim, a dugo sam u ovome, da smo imali vladu koja ima tri neke celine, tako da ih nazovem, u kojoj je takva saradnja, zaista. Odnos je izuzetan. Izuzetno korektan s jedne strane i s druge strane. Vi nemate priču telefonskih sednica i nemate priču odnosa koji sad se zasnimaju na tome da se mi čujemo ili se ne čujemo, da mi nemamo sednice, imamo. Svakog dana su oni u kontaktu, ja to znam. Znači, svakog dana se neki problem zajednički rešava. Ova, tvoj, moj, nije bilo važno čiji. Što niste imali. Dakle, to mi daje zapravo kad kažem da očekujem da i vidi se, dakle, vidi se u ekonomskom delu. Vidi se i u političkom. Ovo je teška situacija. Vidite i ovo što se dešava i u Briselu. To je, hajte, najteže moguće. Kao što je teško i ovo što se dešava i sa korupcijom i borba. Se spremate vi za još jednu izbornu kampanju u ovoj godini? Ako budu izbori? Da. Ja mislim da sam spreman time što radim ono što radim. Dobro. I ono što pitali su vas mnogi kada je to objavljeno, mi nismo, pa evo ja koristim priliku, dakle, o saradnji sa Dušanom Petrovićem, bivšim članom Demokratske stranke, čim je saopšteno da se njegov, zapravo čim je saopštio svoje ideje o decentralizaciji i regionalizaciji Srbije, povezali su vas sa njim. Kada je rekao da se poslanički klub zove Zajedno za Srbiju, da se inicijativni odbor u Šapcu zove Zajedno za Šabac, to je već zvučalo kao da ste se nešto dogovorili. Evo ovako. Naravno da znam Dušana Petrovića dugo, ali mislim da ima najmanje 3 godine. Da nismo progovorili ni jednu reč. Jednu jedinu reč, on i ja. Direktno ili telefonu. I sad, zamislite to podmetanje, da ne verujete. Prosto nije za verovanje. I pitao me pre neki dan, i sad kad smo bili u Pioniru, pitao me to. Oni odigli, nije nikad to bilo između nas. Ali kad ste čuli da se zove Zajedno za Srbiju, kako ste prokomentali? Neko ukrade, neko nešto što, pa nema veze. Ali postoji jedna druga stvar koju moram da kažem. A tiče se upad tog kraja. Tamo je formirana se stranka Zajedno za zapadnu, za zapadnu Srbiju. Pokret za zapadnu Srbiju. Pokret za zapadnu Srbiju. Pokret, da. E, ti su ljudi kontaktirali sa mnom. Sa željom da priđu zajedno za Šumadiju.
Sa tom željom su bili tu kod mene dolazili, a to su vam ljudi koji su vrlo bitni, značajni, neki nisu potpredsjednici opština, gradova, neki su predsjednici određenih opština itd. To je grupacija koja želi dođe s ovom. Ja znam da su oni dobro sa Dušanom Petrovićem, ali možda su to povezali, što su oni bili ovdje s tim. A to nema veze. A da li biste vi bili spremni? Znači, Dušan Petrović je važio za kreatora politike Demokratske stranke, naročito kada je reč o centralnoj Srbiji. I to u vreme kada ste vi najžešće kritikovali Demokratsku stranku, kada su izlazili oni tekstovi u Kuriru, ja verujem da pamte naši gledalci. Da li biste bili spremni da sarađujete sa gospodinom Petrovićem? Pazite, politika jeste takva i mora da bude takva da imate određenu saradnju. Kogod je za decentralizaciju i kogod je za ravnomerni razvoj, to piše u Ustavu, moguća je ta saradnja. Ali ono što je meni najvažnije, dakle, nikakav kontakt. I s druge strane, da li ja odlazim od Dinkića kod Dušana Petrovića ili on dolazi kod mene? Pa to je glupost. Zašto? Prvo je glupo zato što mi pravimo jedinstvenu stranku sada. I saradnja moja i gospodina Dinkića je na najvišem mogućem nivou što se mene tiče sa bilo kime u mojoj karijeri. Ona je sa najvišim mogućim poverenjem, sa izuzetnim odnosom i njegovim odnosom prema gradu, što je meni najvažnije. Ja vam sad ispričat ću vam samo jedan detalj. Ja sam bio Inglostopu dva dana sada na ovom sajmu, tamo su naši. I naravno da pratim sve u sportu i ovako. I stiže mi poruka, onako, baš onako bombasto, velikim slovima. Zvezda pobedila budućnost, mi smo 100% u Final Fouru, su regioni i tako. On meni sad se raduje, znači on je počasni predsjednik kluba. Dakle, on je okrenut meni, stranci mojoj, ja njemu, njegovima. I mi pravimo nešto što je teško, nemoguće rasturiti. E sad, nekom to treba. Pa sad kaže, ja idem ovamo ono, pa nisam ne preletač. Dobro, kratko, samo da pređemo na pitanje. Hoće u Kragujevcu postojati i zajedno za Šumadiju i Ujedinjeni region? Vidjet ćete kad se to završi, pisaće zajedno za Šumadiju i Ujedinjeni region. Dobro, ajmo redom. Ne znam prosto odakle bih počela, ali ajde da počnemo od ovih pitanja. Zašto se kasni sa isplatama za nezaposlene porodice? Malo se kasni i nadoknađuje se, tačno. Malo budžetu. Šta je sa bivšim radnicima Zastave? Da li će im biti produžena isplata još 3 mjeseca? Pa ja bih volio da se oni ovdje pojave da vidi kako su dobili to. Mi smo zaista radničkim naporom to uspeli. Pare su stigle u budžet rada. Su to ljudi koje smo snimali, koji su štrajkovali ispred opštine? Da. Uh-huh. Novac je stigao. On je u računu budžeta grada. Sad se oni opredelju da će biti iz 3 ili 4 rate, kako budu oni rekli, kako budu njemu odgovarali, tako će da bude. Kada će radnici i signalizacije dobiti za ostale zarade? Ajmo taj problem, moramo malo da ga. Uh-huh. Dakle, pošto je niskogradnja bila podeljena zbog problema koji su tamo nastali, u neke 4 celine, znači jedna celina od 83 ljudi ostala kao niskogradnja, jedna celina od 130 ljudi je u čistoći, jedna celina je kao zemljanski centar 42-3 ljudi i celina od 15 ili 16 ljudi je u signalizaciji. Najugroženiji su ovi koji su ostali. I dugovalo se 4 plate. Tada. Ovima su isplaćene sve i sljedeće nedelje će još jedna i sve će biti isplaćene ovima koji su najugroženiji. Svi ovi će biti isplaćeni u aprilu. Za ostale. A oni primaju redovne plate. Ovi koji rade. U parking servisu, da. Ovi u parking servisu, ovi u čistoći, ovi u zanatskom centru. Primaju redovnu platu. A šta će bude sa ovima koji ne rade? Vidjet ćemo tu. Pazite, prvo će se uraditi socijalni program i to smo s njima radili i vidjet ćemo kakvi će biti dogovori oko toga, a jedan deo njih će biti angažovan također. Dakle, neće biti toliko, mnogi od njih su pred penzijom, pa smo i taj problem pokušali da rešimo sa ministarstvom, da po onom principu ljudi koji imaju 5 godina do penzije da ide određeni benefiti da oni mogu da se reše. Tako da će biti, ja mislim, najviše 50 ljudi. A najavljivana je neka studija koja je trebala da bude završena do kraja godine, koja bi trebala da pokaže kako može da postoji niskogradnja? Pazite, problem je veoma složen. Niskogradnja da je ostala kako je bila, ne bi bilo nikakvih mogući da dobiju plate više. S jedne strane i s druge strane, tolika je bila dubioza da bi kad bi sve to namirili, a mi to namirujemo ili isplaćujemo, ostao bi jedan problem veliki 2 miliona evra.
Dakle, zbog toga se ovo uradilo i radi da bi se taj problem razrešio i da bi svi, prvo se posao radio kako treba, a vezimska služba je dobro, bila je blaga zima, bili smo potpuno spremni zaista, i da bi sve ovo radilo kako treba i signalizacija i zanatski centar koji sada raditi na mnogo višem nivou nego što je radio niskog ranije, jer ima mnogo posla. Ali znači bit će im isplaćene te zarade za ostale? Gotovo je, to se isplaćuje. Zašto ste dozvolili, pita jedan naš gledalac, dakle, zašto ste dozvolili otpuštanje 18 radnika Šumadija sajma, a niste kaznili rukovodstvo Šumadija sajma koje je, tvrdi ovaj gledalac, napravilo dug od 150 miliona dinara? Da, to su ovako paušalne ocene. Posao su izgubili oni koji su loši radnici, po onome što ja znam, i to je stvar rukovodilaca koji tamo rade. Ima tu, naravno, drugih problema. Uvek imate neke probleme u nekoj firmi, pa imate i u sajmu, ali ovde se radi o ljudima koji su dobili, po meni, otkaze zbog odnosa prema poslu. Da li će i bivši radnici Zastava automobila koji su bili do sada na birovu biti zapušteni u Fijatu? Oni sa mnom stalno komuniciraju ono što ja mogu da uradim. Dakle, to je bilo da se izborim za ove dodatne plate, odnosno za produžetak od 4 meseca. I da sada, kad čućete sutra koliko i kako i na koji način će biti dogovarano na relaciji Dinkić-Ferrara, oni budu svi u prilici da budu testirani. Sve drugo je stvar Fijata, ja to ne mogu da... I kod kooperanata i kod Fijata. Dakle, sve drugo ja ne mogu ništa. Da li ste obavešteni da prosvetni radnici u Kragujevcu još nisu isplaćena sva dugovanja za prevoz i da im se u tekućoj godini prevoz ne isplaćuje? Pa dobro, oni sad sa mnom komuniciraju i mi se vidimo, dakle, aktiv iz srednjih i osnovnih škola i ja jednom mesečno. Mi smo jedini isplatili jubilene nagrade u prošloj godini i to je grad koštalo sa svim onim stvarima. Od gradova jedini, jel? Jedini mi. Aj neka kažu gde je isplaćeno to veliki grad. Nekih 70-80 miliona dinara smo dali za to. Ostale su 2 ili 3 škole sa problemom jer su nešto blokirane zbog gasa. I taj problem razrešen. Jer to je bio rešiv problem, ali je Srbija gas bio taj koji je to malo kočio. Dakle, tako da se to radi na način kako smo dogovorili. I možete pitati sindikate i direktore škola da li je to ili nije tako. Evo, slušao nas je neko kad smo pričali o pivari, pa vas pita šta ste vi za vaša 2 mandata uradili za mesnu zajednicu pivara? Ako vam misli da ništa, onda ništa. Šta će biti sa barakom u ulici Miroslava Antića 9? Pa dobro, to su 4 barake. 2 su barake male, baš s jedne strane obmanjšta, druge su paradobne što su jedne i druge. Planirano je jedna i druga lokacija za raseljavanje, za izgradnju. Sada raseljavamo koloniju, samo onaj deo što je ostao zadnji. Iza toga u novoj zgradi će biti prostor za njih i za ljudi iz Teslane ulice. Ljudi iz Teslane ulice u stvari idu na aerodrom. Kada će se regulisati saobraćaj u Kopitarevoj ulici? Od kada je otvoren ulaz za bolnicu, u toj ulici je opšti haos, kaže Edgar. Jeste opšti haos zbog raznoraznih stvari, između ostalog i zbog odnosa ljudi iz rukovodstva bolnice, prethodnih rukovodilaca bolnice, prema tom problemu. Mi smo sada dogovorili sa novim direktorom da saobraćaj razrešimo na drugi način, da sve 3 kapije budu u funkciji. Dakle, i centralna kapija koja je bila zatvorena i ove deo Kopitarevo, 20 kopi. I sad radimo tu studiju. Grad će preuzeti eto, tu ulogu, pored nekih još dogovora koje će grad raditi, a to ćete vidjeti, upravo direktno da bi poboljšali i komfor i mnoge stvari u bolnici, zajedno sa njima. Radit će na saobraćaju, radit će na i revitalizaciji ulica i izgradnji parkinga. I to ćemo verovatno, kad se to završi, kako dogovorimo, dati parking servisu. I više nećete imati problema, pogotovo zimi, a ni leti sa time da praktično ne možete da i uđete i izađete iz bolnice, iz kirurškog centra. Niti da se parkirate, niti da nađete prostor, niti jednostavno da prođete kroz bolnicu. Sad na tome radimo i mislim da ćemo to završiti na pravi način. Zajedno sa njima, sa prethodnima nismo mogli ništa pričati. Kada će konačno biti urađen... Nije naše to, samo da znate, ali smo... Nije obavez za grada, mislim. Kada će konačno biti urađen projekat za dubinsku i kišnu kanalizaciju u mesnoj zajednici Grošnica, naselje Obadi? Pa ne znam tačno, ali ja mislim da je to u planu, to i ovaj ličarski kolektor. Sada, ne znam tačno, mislim da je to sada. Ove godine, to sada kažemo. Kada će biti asfaltirana ulica Laze Marinkovića od broja 56 do 62? Dobro, to je Andra Marinković i Laze Marinković, to je moja ulica.
Pa mi smo imali tu jedan veliki problem. To je izlivanje fekalne kanalizacije zbog izgradnje onih objekata kod hipodroma. I morali smo da upravo zbog tog problema raskopamo negde u kasnu jesen i obe ulice su ugovorene. Štraba gradi obe ulice. Koliko u prvim daljepim danima će se završiti i Laze Marinković i Andra Marinković. Ali Laze Marinković je bila u lošem stanju i pre ovoga. Andra je bila baš urađena kako treba. Morali smo da raskopamo zbog ovog problema. Obe će biti završene u narednih mesec dana u najgorem slučaju. Kada će biti asfaltirana ulica Viška u Ilićevu? To sam malo pre rekao. Sad raspravljamo sa ljudima iz mesne zajednice da li ćemo da menjamo projekat, kako ćemo, šta ćemo, da će problem imovine da se pojavi kao najveći mogući problem. Kada će biti uređena ulica Dragojla Dudića u Malim Čelicama i šta je sporno zbog čega ona je do sada? To je ključna ulica i time bi mi skratili saobraćaj onome ko želi da ide ka Kraljevu za 10 km i više. Imovinski odnosi. Ne možemo se dogovorimo s jednom porodicom, neću da pominjem ime. Vrlo bitna ulica za nas i vrlo bitna za celo naselje i Šumarice i Male Pčelice za kompletan grad, ako hoćete. Nadamo se da ćemo se dogovoriti i to je u planu svake godine da radimo tu ulicu. Ako rešimo to, radit ćemo ulicu. Pita jedan naš gledalac, da li će ove godine napokon biti završen vodovod u Teferiću? Mislim da da. I to je finansirala Republika, koliko ja znam. Kada će biti saniran nadvožnjak od Stare Zvezde prema Fijatu? Dobro, to je malo problem koji nije samo gradski, imovina i takođe u pitanju, mi i Fijat treba da razrešimo. Šta se dešava sa kasarnama? Još uvek ništa. Postoji milion stvari koje ne bih pominjao i pisanije i moje rektorove vezane pre svega za Dom vojske, kako bi razrešili pitanje Filuma, a i kasarne, čime bismo mi razrešili svoj problem. Nismo imali razumevanje do sada. Nadamo se da ćemo imati ministar Dinkić je ovdje u intervju za našu televiziju govorio da bi na proleće mogu da bude. Moramo da se dogovaramo sa ministrom odbrane i prvim potpredsjednikom vlade i sa ljudima iz ministarstva. Mi smo spremni da platimo realnu cenu kasarne, a ne onu koju je ekipa iz Demokratske stranke nadula 5 puta. I evo kraj je emisije. Iskoristit ću kratko da vas pitam kakav je stav grada. Dakle, aktuelni su ovi medijski zakoni. Priča se o privatizaciji svih opštinskih i gradskih televizija. Kakav je stav grada Kragujevca po tom pitanju? Pa stav se zna grada i mi ne razumemo ovakav predlog zakona koji se razlikuje od usvojene medijske strategije još pre 2 godine skoro, koju usvojila vlada Republike Srbije. Vi možete zakonom neke stvari da menjate, ali ne možete nešto što je dogovoreno, pa čak i nešto što je i ova vlada na početku prihvatala kao neki stav da na taj način promovišete i da radite kroz, ili menjate kao zakon. Mislim da bi to bilo porazno i jako loše i postoji odluka veća vezana za tu temu i mi ćemo to imati na skupštini, na prvoj skupštini. I nedvosmisleno, dakle vidite i kakav je stav određenih stranaka u gradu. Pa da li vi u tom smislu kao zamenik predsjednika URS-a nama sada možete kažete da li će poslanici URS-a glasati protiv tog zakona? Pa nego šta će ako ostane ovako? Ja mislim da će se promeniti to. Znači svi poslanici, ne mislim samo na Zajedno za Šumadiju. Ajde uslovnaka, mislim da sam neko zaleteo. Možda grubo kažem, možda grubo pričam. Mislim da je prevideo neke stvari kao što se previđaju. Svakodnevno neke stvari, ali ovo je neverovatno. Dakle, ja sam slušao sam i vas, slušao sam i Timoteva, slušao sam i određene ljude i prosto ja ne mogu da verujem da toliko neko ne proceni situaciju i stvarnost i da uleti u tako nešto. Prvo, ova kuća ni mnoge druge kuće ne bi mogli da funkcionišu. Nismo mi država koja sa građanima koji imaju tu snagu da možemo da finansiramo ovo. Pitanje, kako su, odnosno odgovor na pitanje da je informisanje na pravi način samo tamo gde nije kontrolisano, kao u privatniku, pa kako to? Gde to kao u privatniku kućama nije? A ja vam kažem, evo vi ste tu, sadašnji urednik, prethodni urednik, možete da ih pitate, ja nikada, ni jednu temu nisam pokrenuo vezanu za uređivačku politiku. Ni jednu. I neka procene građani, najgledanije televizije, pa šta ja sad tu... Dobro, evo, mi smo večeras dakle, odgovorili na sva pitanja koja su stigle. Ne, to vas malo vas to kopka, ali da vam kažem, znači, jako bitno pitanje, ova televizija koja je gledana, i ne ova, nego svi koliko ih ima, nekoliko regionalnih televizija, 6-7, su jednostavno isto ovog mišljenja, ne televizije, nego građani koji ovo gledaju. Kome smeta da imate regionalne televizije? Nekom vjerovatno nešto smete ili neko prevideo nešto. Ja se nadam da to neće biti tako dato, da će biti neka izmjena. Ako bude, neće glasiti pa neće imati većinu.
Dobro, hvala vam na večerašnjem razgovoru. Bogu hvala. Gledali ste Stanje stvari. Do sljedećeg četvrtka u isto vrijeme ja vam želim sve najbolje.